učitelj sam postao zahvaljujući svojoj majci Svetleni Maksimović. Posle završene osnovne škole, ona me ubedila da upišem učiteljsku školu. Te godine kad sam upisao, bili su rigorozni testiranja, pogotovo sklonosti muzičke prema sluhu, ali sam uspeo, pokazao sam svoj rezultat rada i primljen sam u osnovnoj učiteljskoj školi. Nekad siv, nekad žut, život je, život je. Tada se moralo da se radi. Danas je drugo vreme, danas je đačka demokratija. Ali tada je bila takva disciplina da nisi smeo da odustaneš sa nastave. Znači, svakih 25 od neopravdanih sastanaka ideš kući i tako dalje. Vratio sam se iz vojske 79. i konkurisao sam do 80. godine, do 8. marta, 24 puta na Kosovo i Metohiji, nigde nisam uspeo. Dobio sam radno mesto. Tvoj život je nekad siv, nekad siv, nekad žut. I ja odem u 6. razredu na času matematike. Šta da pričam, ne znam šta da kažem. Prvi put se susrećete sa jednim pedagoškim radom kao nastavnik matematike. Samo da vam napomenem da tako sam bio kreativan nastavnik, da sam snimio dramu kad je zemlja bila ćoškasta i prikazao sam je u Drenovcu, u Klini, u Goraždevcu i tako dalje. Mogu da vam kažem da je sve bilo to autentično, verodostojno, da tako od bivše gazdarice gde sam stanovao, ona mi je zamesila pogaču, to je doba ratnog doba iz Prvog svjetskog rata, supa isto tako i doživio sam, eto, nisam zapazio nekom fotografijom da to dokumentujem, ali eto, tako desilo se i to. Ne brini, žigo ti, kažu svi, žile nemoj brinuti, boluješ od ljubavi, to se teško podnosi. Kako je došlo da ja obučem odelo i mašnu? Upravo gospodin direktor gde sam bio u selu Drenovcu, ja sam otišao prvoga dana u farmilicu u Texas Japnu. Posle prvog časa on mi je rekao, gospodine Maksimoviću, nećete moći više tako, nego morat ćete odeo da kupite i mašnu i da krenite na nastavu. Ja dođem kući, putovao sam 6 meseci, od marta do avgusta, dođem sa tatom u Prištini i u prodavnici Vartex kupim 2 odela. Da pomenem pokojnog Tomislava Sekulića, on je umro, ja sam organizovao njegovu sahranu sa doktora, mora da pomenem, čuvenog kožnog lekara Steve Baljoševića i njegovih i profesora fakulteta Pavla Vasića, i ja sam organizovao njegovu sahranu. Šta je poenta? Poenta je zato što kada je kolona krenula povrke, ja sam trčao u centru sela da kažem onajkinjama manastira da lupa zvono. Ja sam, nisam video žicu, to je jedna anegdota da ispričam, u centru sela, kod spomenika, i pao sam. Ispružio sam se po pločniku, tako je bio, nije nesrećan neki, ne daj Bože, pad, ali bio je pad. I oni cela povrka je pogledala u mene na mom padu. Pitao je gradonačelnik tadašnji gospodin Novica Sojević, ko je ovaj čovjek? Meni su braća bili, Čedomir Miodrag su bili direktor vodovoda i direktor studentske zadruge. Kaže, to je Čedin i mi brat. Ovoga da mi dovedeš u kabinetu. Ja za 24 sata u kabinetu sam prešao u Skupštini grada Prištine, sedište isto tu u Prištinu. I ostao sam do 2006. godine i onda sam prešao konkursom, raspisan konkurs
i ovaj sam prešao u školi Kralj Milutin u Gračanici. Dobar dan, Vlado. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, kolege. Slobodno, slobodno. Radite nešto, radite. Govorite, pričajte, pričajte. Posle 25 godina sam se vratio prosveti u školi. Znate, 16 godina sam bio šef kabineta, 10 godina i tako. I vratite se ponovo prosveti i zaposlim se u osnovnoj školi Kralj Milutin u Gračanici da i danas radim. Bio je redovan konkurs i direktor je na osnovu konkursa odabrao mene i ja sam počeo da radim kao učitelj. Dobar dan, deco. Sedite, deco. I je li ste dobro? Učitelj treba biti obrazovan. Mora biti dobar predavač, pedagoški radnik, kreativac, metodičar i ja volim svoj posao, eto, Bog me podario, a inače sanjao sam da budem ili učitelj, ili harmonikaš, ili da budem saobraćeni policajac, to mogu da kažem iskreno. Nešto ću vam reći, da dete od prvog razreda, kad ga preuzmete 1. septembra do 4. razreda, vi tačno znate dete kako da se tako, ja se izvinjam, ali ću reći jednu malo, ne grubo, ali jednu stvar. Tačno dete kako diše, kad je nervozno, kad je raspoloženo, kad je dobilo, eto, i tako da kažem, batini od roditelja i tako dalje, nervozno i tako dalje. Vi morate budete tako strpljivi, trpljivi i prema detetu mora se ponašati uljudno, kulturno i deca da vas prihvate kao učitelja. Otvorite čitanke, prvi čas je srpski jezik. Anastasija Kovač, šta je Kovač? Kovač je čovek koji potkiva konje na kopitama i koji pravi.
koji pravi motike, koji pravi ove vile i tako dalje. Te reč ste sinovima reče. Dobro, ajde Matija Marinković. Najbolji majstor ostavit ću kuću, to sinove zadovolji, pa najstariji reče da bi hteo da postane kovač. Drugi bebren, na treći mačevalce. Zatim odrediše vreme kad će se ova trojica vratiti kući, pa krenuše na put. Redovna nastava. Drugo, da su uredni higijenski, pitam ih odmah da li perete zube, ustajete li, umivate se, da li se oblačite. Dobro, tih prvih mjesec dana, mjesec i po dana, majka mora da pruži pomoć detetu i normalno da majka otprati svoje dete do škole, jer znate, zbog saobraćaja, zbog te intuicije, malo tog straha dete da dobije tu jačinu da može da se kreće posle samo. Ja sam veoma strog, volim disciplinu i samo disciplina stvara rad, jer znate, morate da stvorite autoritet. Koja je poruka ove priče? Koja je poruka? Dalje, čekaj, stop, stani, da se javi još neko. Koja je poruka priče? Dalje. Kaži da... Ne. Bravo, sloga kuću gradi, a ne sloga je razgrađe. Još šta može da bude? Evo, znači, samo sloga sreću donosi. Nesloga donosi nesreću. Odlično? Treba vaspitavati decu i kad završe osnovnu i srednju školu, da ne dođu do pušenja, da ne koriste alkohol, jer to je jedna vrsta... Ja sam bio, da vam kažem, načelnik obrazovanja od 2003. do 2005. u Skupštini grada Prištine, sedištem Gračanici. Jednom prilikom smo držali seminar jednog dana i ustao sam u 4 sati, ispričat ću vam, i kod jednog kafića, konkretno u centru Gračanice, i naiđem na špriceve koji su koristili đaci, da li osnovnih i srednjih škola. Ja sam alarmirao. Ne znam koliko je to naišlo na sluha organa, policije i tako dalje, a ustao sam u 4 sati jer bio sam ne u obavezi, nego sam se zaintrigirao da to ne koriste deca osnovne, srednje škole pa i fakulteta. Jer, znate, neko ko ulaže u vaše obrazovanje, vi morate da prema tom obrazovanju budete dobri ljudi, dobri domaćini i tako dalje. Dobri đaci. Mali muzikante, važna je škola, socijalno pravde i redovna plata. Nisam malo bez roke, rock and roll. Pekar, lekar, apotekar, kolar, stolar, mogao sam biti ja. Bilo šta. Knjigovezac, staklorezac, svidar, zidar, mogao sam biti ja. Ja samo volim da mi se vrati ono vreme, bivše vreme, pred 20-30 godina. Takva disciplina se ne rađa više, a sada je đačka demokratija. Znate, i ne da budemo mi bogi batine učitelji, kao neka što se govorili da su učitelji popovi bogi batina. Znate zašto? U Drenovcu, kad sam zasnovao radni odnos 80. godina, znači to je 38 godina, đak od 5. do 8. razreda, ako me vidi na ulicu, on beži od mene samo da me ne vidi. To danas ne, sad je druga stvar, sad je demokratija, sad ne možete da, sad ste podložni i kritici, samo kritici. Ovo ću vam reći, ja kad uđem u školi, mene ne interesuje više da li je bilo šta se desilo. Ne smete da budete nervozni, morate da budete raspoloženi, da vas ne osete kolege što ste tužni i tako dalje. Mada su ih poredničnih i drugih problema. Znači, kad uđete, vi đacima morate prema đacima. Vidite, dreknemo se mi. Ja se dreknem đacima i tako, malo tim podignutim glasom, ali me đaci razumeju. Morate da budete dobar učitelj, jer samo uvažavanje vas unapređuje. A ako ste loš učitelj, možda budete unazađen i da ne budete, da ne budete pošto on ko vaspitni i pedagoški radnik.
Jedan metar ima 100 cm, pogledajte. Uzmite, uzmite metra u rukama. Idemo, merimo. 10. Nađite 10 cm. Jeste našli? I 10. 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 Izađi, gospodine Andrija, Aleksa, i napiši. 1 metar, napiši, 1 m. Zapišite vi, zapišite u vašim seskama. Tako. Metar i 10 cm. 1 metar i 10 cm. Šta treba, na mesto, šta treba da uradimo sada? Da oduzemo. Idemo. 0 minus 0. 0. Piši, piši, Mašo. Idi piši. Izračunaj. Idemo dalje. Metar. 1 metar manje 1 metar jednako je... Koliko? 1 minus 1. 0. 0, bre. 0. Za koliko je... metar. Za koliko je visok David Odajše? Pa to se traži za 30 cm. Jer 1 metar su iste visine. I 1 metar iste visine kad oduzdeš, to je nula. Je li tako, deca? Volim da radim zato što interesuje me. Hoću da, ne da budem u centru pažnje, ali meni je zadovoljstvo da to radim. Ovo ću da napomenem i ja. Od 2007. godine ja učestvujem na Saboru učitelja Republike Srbije koji se održava svakog juna i do sad sam snimio 11 filma. Za dve godine U ime Boga, generaciju koja sada je drugi razred, U ime Boga za dve godine ćemo videti, ali bit će mi teško kako ću upotrebiti taj radni dan. 24 sata su velike kod kuće. Vi kod kuće normalno uradit ćete to što imate svoj deo posla u kući, u bašti i tako dalje. Nadam se da neću biti zatvorena ličnost u sva uvažavanja prema mojim kolegama koji su otišli u penziju, prosvetnim radnicima, ali trebate da zamarate mozak, da budete i dalje aktivni i tako dalje. Želja mi je da napišem jednu knjigu, imam bogat materijal, što filmskog materijala, što diskova, što pisanog materijala. Ne ići ću verovatno na razumevanje lokalnih struktura, pa i uz moja finansijska sredstva, zahvaljujući porodici gde imam veoma veliko razumevanje, ali nadam se da ću napisati jednu hronologiju događaja šta sam za ovih današnjih 62 godine uspeo u životu. Mogu da vam kažem da ja, eto jednu malu anegdotu, ne znam da govorim, ali znam da pričam. Doviđenja, deco! Doviđenja! Dogovorili smo se, vodite računa za sutra. Šta treba da se nauči srpskog jezika i matematike. Je li jasno? Da! Molim, deco!